Hello, deco! Evo nas u još jednoj Amnezija epizodici. Danas igramo kao po običaju Custom Story. Skinuho sam, samo da pronađem, a simple story. Yes, it's a simple story. Prepare to shit your... Pripremite se da se userete u pantalone. Ajde, da se pripremimo. Inače, samo da najavim, uskoro ću da napravim kompilaciju svih cool strah. Oh my fucking god. Kompilaciju iz Creepova. Oh my fucking god, davno sam igrao. And when you smile, girl, you're amazing, just the way you are. Hello. What happened? It's better if I found a way out. Ooh. Naravno, kad nema nikakve muzike, malo je šugavo mi ovako deco, znate, ja se izvinjam što ne smo snimali neke klipove, bilo je tu, trebalo je tu ovako, znate da ne ubacujem samo ja klipove, ubacuje tu i ovaj drugar, što snima, i znate ovaj, tek te vidim, Ćao! Šta je ovo, brate, trebam sam da uzmem, sad uzmem telefon, ja se izvinjam da ostavim tu da vidim, znaš, da vidim za snimanje, znaš. And when you smile. Koji kurac, kako su ovo bugovi? Brate. Smorit ću svako je glupa Custom Story. Girl, you're amazing. Oh, yes. Bože moj. Lad. Oh, fuck. What the hell? That was a fucking monster. Koji kurac, gdje je tu monster? Idu pičku materinu! Jebote leb. Sad kad gara nema ništa u armanima. A znao sam. Hello, granddad. Granddad clock. Ovo su mi šitarski napravili, ova govno, bre. Oh, and when you smile, Šta? Kakvi su ovo bugovi, a? Tačno. Šta je ovo? Koji kurac jebo? Oh my fucking god, jebote lebarnek, da te jela! Village! I'm going into a village. Inače kako... Oh, it's so funny. First go to David's house. Koja je David's house? Ja ne kontam kakvi su ovo bugovi. Hoću da kažem, jebem me mater onome ko je napravio ovo mi se uopšte ne sviđa. Daj. Mater ti jebem u useless key, zamisli to. Nebitan ključ sam pokupio. Ključ koji mi uopšte neće pripomoći. Jebote. Girl, you're amazing, just the way. Hajde, deco! Deco!
Fuck! Shit! Htio sam da kažem da kako zove, hoću ja ne znam, kontam lajkujte nam stranicu, brate, ljudi, pozovite slobodno drugare, znajte, zovite ih slobodno, šaljite na fejsu, podelite na fejsu, da vide i ostali, da snimamo ovakve klipove, jer kontam what the fuck jebote, kakvi su jebim ti lebac. Ajmo sklej, prvo ću otvoriti sve fioke, neću uplašiti. It's raping time. Oh, fuck it! Hteo je da me... Jebote. Šta sam htio? Pozovite drugare, deco, brate, pozovite drugare da se zajedno družimo, da se zajedno sprdamo. Kontam da sad vjerojatno napolje treba da idem. Šta sam htio, pozovite drugare, da se kažemo, da se zajedno sprdamo, družimo i te sve glup... What the... Ja ne kontam ovoga, ne. Da se zajedno družimo, ne to da bude nikakva sramota ili tako bilo šta. Ja ne kontam uopšte šta se ovdje dešava. Opet sam zaboravio, pa ovo su dve kuće, znači idem prvo ovdje. Mislim... Basement. Podrum! Pogubljeno. Kažem, delite podelite se drugarima na fejsu, na Twitteru, gdje god pokažite ljudima, dajte se svi zajedno, sprdamo, zezamo, pravimo i... Vatra, gori, vatra, gori, vatra, gori, kua, Iron Maidens, oh my god, jako mrzim Iron Maidense. Kladim se da će nešto tu da se desi, znači 100%. Praise the Lord and praise the Mother of the Holy... Molim te. Nemoj, molim te. Uuuu! Fuck! No! Nemoj, molim te. Bežu! Fuck, kad sam se usrao. Šta je ovo? Opet basement. Da idem tamo. Fuck jebote, ne znam ni koliko snimam. A u pičku materinu. Fuck, kažem, rekao sam na početku. Očekujte kompilaciju ovih strahova i ovako reakcija. To će biti hilarious. Znači to će biti zakrepavanje. Barem po meni. Kontam, kad vidim svoju facu, plače mi se. I... Ha, evo ga, idem nazad. Ti nemoj da izađeš nazad. Nemoj služi si izašao. Nemoj. A daj, brate, koliko ovo traje? Ne volim ovako. Ne volim kad su ovako dugačke ove custom stories. To mi se... nikako ne sviđa. Daj, smara me. Fucking shit, god damn it, in the heaven's name.
Jebate lebac, ja sam se sada jako uplašio, znaš. Aj kurac, toliko sam se uplašio, sam se okrenuo. Ne smijem se tako okrenuti. Znaš što je, stalno mi se to desi. Ima jedno 16 klipova gdje sam se ja tako uplašio i okrenuo. Znaš, ja se obično uplašim i znaš onda se onako jako okrenem. Koji kurac je ovo? Ajde u maminu pečku, ti ćeš mene zabavat. Čuš kao neki zidovi, znaš da ne možeš da prođeš. Evo ga. A kao neka, znaš, laboratorija, znaš, ja ću ipak da... Nemoj, molim te, nemoj! Da se saknem. Ja ne smijem mrdnuti odavde. Ne smijem, moram smanjit. Oh, fuck, this is allowed. A znaš, ja sad, znate djeco, vi morate sada trčite. O, da me pasti jebote, da ti jebo. Da ja ću smanjiti skroz jebote, a meni bode uši jako, znaš. Znaš, mene ovo jako bode uši jebote. I znaš, ja se jako bojim kad mi neko tako trči za mnom. I znaš, evo ga ovaj majmun jebinje. Ujebote, lebac za me neko, znaš, da viče na mene. Znaš, da viče na mene, ja ne znam kako ću... Koji kurac, beži napolje, kažem ti, beži. Beži napolje, beži. Nema niko iza mene, nema niko. Jebote, pa šta je onda ovo? Koji kurac? Ja znam šta ja ću sad tu da izađem napolje, ja napolje ću da izađem, napolje. A ja sam izašao napolje, zašto ja više neću, ne znam, ono nema nikakvog mozga, ovog smisla. A ovaj majmun tu što me uplašio. Znaš, sad ću ja to lepo da stanem, da kažem vama, deco, da danas smo završili. Bilo je dosta, nadam se da vam se sviđao klip. Oh god, why? Deco, napravit ćemo, kažem, uskoro ću da napravim kompilaciju klipova. Ako ne znaš šta je kompilacija, brate, nek čita malo knjige, nek se popuni rečnik, onaj svoj, znaš. I izkombinovat ćemo te ove naše reakcije iz svih onih klipova. To će da bude za krepat. A do tada vi lepo uzmite i podelite klipove sa vašim drugarima na Facebooku. Šerujte i ko nije subscribe-ovo, neko subscribe-uje, naravno. Pomozite nam da skupimo više fanova. Stvarno bi nam to značilo, ja stvarno hoću da uspijem sa ovim i stvarno hoćemo da uspijemo, to sam htio da kažem, hoćemo da uspijemo sa ovim kanalom i ne možemo sami baš da se reklamiramo toliko, tako da šerujte, podelite se drugarima, to je taj prevod od šera. I znate šta, onda vidimo se u sljedeću epizoda. Dobar, ajde, zdravo! Zdravo!